Moja naredna gošća je pisac, ali se kroz svoju karijeru, odnosno kroz svoj životni put, bavila različitim poslovima. Utopija, utopija, utopija! Ono što je specifično kod nje je što nije zauzdavala svoje prirodne talente, već se hrabro upuštala u istraživanje kako sebe, tako i puta koji stoji pred njom. Utopija, utopija, utopija! Mislim da je ona pravi primer kako možeš da opstaneš na svom putu u ovom svetu za koji ne možemo da kažemo da je svima potaman, ali ne možemo ni da očekujemo da takav treba da bude. Utopija, utopija, utopija! Ovde tražimo utopiju, kroz njenu priču možemo da budemo na tragu utopiji. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim Branku Baretić Milenković. Uživajte! Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, utopija, utopija. Utopija podcast. Branka, dobrodošla. Bolje te našla. E, mnogo ti hvala što si odvojila vreme. Ovaj... I ne sumnjam da će biti dobar razgovor. Trudit ćemo se, da, oboje. Da, hoćemo, hoćemo. Ajde, reci mi, šta je to za Branku Baretić Milenković? Utopija. Pa evo, mislim, pomenula sam ti sinoć i tražeći tu neku svoju prvu knjižicu koju sam 2019. onako u samizdatu objavila. Jedna od tih, nisu tu kratke priče, to su više moje neke tako misli koje sam ja nabacivala i baš htela da izgledaju tako i da budu u tom formatu u knjizi, između ostalih i jedna utopija. Odnosi se na utopiju. Utopija meni jeste, ja živim utopijski, jedno parčence tako te neke zemlje, ali zaista bukvalno zemlje, gde sam napravila neki svoj svet sa nekim svojim ljudima, gde sam mislila da će mi biti tako doživotno udobno. No, međutim, znaš kako godine idu i kako te raznorazni spoljni faktori ometaju, da to bude tako i da tako se nastavi. Ja sam predno 4-5 godina napisala ovo, ako što nemam naočare, zamolit ću tebe da... Ja sam ćora, ali hajde. Zamolit ću tebe, hajde. Raširi ovako, moram, probaj da pročitaš. Da. Znači ja da pročitam. Da. Šta kaže? Priča 29. Da. Kaže, na proputovanju oko kugle naletim na tablu. Sitnim slovima, kao fusnote u ugovoru, naškrabano u opija. U opija. Procunjam, nema živine okićene tuđim perijem, ni zrelih tikava pokondirenih. U zlatnom žitu se ne crni kukolj, bez svinja, samo biseri. Neko alav je pojeo t. Da. Sjajno. Da. Sjajno. Eto, u tom smislu moja utopija prestaje da bude, bar delimično prestaje da bude ono što je bila nekad i evo sad sam u jurnjevi za ovim alavim koji je pojao te. To. Da. Dobro, dobro. Ali vidiš, činjenica jeste da kako vreme prolazi i ovaj novi svet, kako se odvija, kako ide nekim tim svojim tokom, da iako pokušavaju da smeste ljude u gradove, odnosno prave te kokošinjce ili ne znam kako da ih više kutije i obore, možemo i tako da kažemo, ipak ima ljudi koji se odluče i da odu odavde. Sad, činjenica jeste, lakše je možda ljudima koji su završili svoj radni vek, pa onda oni mogu sebi da priušte to, da nije samo vikendom, jeli, vikend avantura, ali ovaj... Ohrabrujuće je što postoje ljudi koji kažu ne sistemu i kažu u redu, ja ću decu da vodim, mada se smatraju za budale, ali tužno, ali oni su se rešili da se bore na taj način,
što je meni, jedva čekam da pozovem tako neku osobu, čak i mog vršnjaka, imam nekog na umu, nismo pričali o tome i iznenadit ću ga, ali nadam se da ćemo moći da pričamo. On je svoje dvoje dece odveo u odveo na selo, kupio imanje, ovde je prodao stan, nemaju ništa više ovde. Ne znam kako mu je. Mislim, pričali smo. Ali opet... To bi bila utopija, recimo. I to bila utopija. Sada se vraćao na početak. To parče zemlje, ali bukvalno parče zemlje. Koje čovek negde sebi stvori. Ili taj neki mali svet koji sebi napravi unutar ovog globalnog, koji pokušava da... Taj mali koji pokušava da pobegne. Međutim, taj mali se, nažalost, rastura. Škrnji se. Da. Bar, kad govorim profesionalno, o svojoj nekoj karijeri ili ne znam, malo teško zvuči karijera, ali o zanimanjima kroz koje sam prošla, koje sam želela da, da prođem i da budem, to je zaista bilo utopijski. Mm-hmm. Od početka, evo do danas, ja ću za koji dan 62 godine. I što sam upio pre neki dan, još dve godine moram da radim, pa ću, moram da radim, mislim, tehnički, i mogu, pa onda mogu da podnesem za, konačno za neku penziju, ali to penzija ne znači penzija, sad ja, nema me, ali kad pominješ to parče zemlje, malo da smo ti ja razgovarali o to nekom zelenilu i to nekoj drugoj atmosferi koja te snađe i koja te zagrli čim zamakneš. Iz Beograda. Jeste. Meni je pre neku godinu, u stvari pre korone, pre čitave one ludnice, takav šamar mi je bio, otrežnjujući, vraćamo se sa odmora, bili smo u Grčkoj, i spuštamo se od Buven potoka, odnosno gore iznad autoput, kad se ulazi u Beograd, i samo ta količina smoga i priljavog vazduha, crnog oblaka, nekog koji je... I toga nije bilo kad sam bio mlađi. Hoću da kažem da u redu, razumem, mnogo ljudi se doselilo, treba što šta zagrejati, treba nešto doraditi, i imaju ljudi po dva automobila, i sve razumem, ali ne razumem nemanje želje da se isprave te neke stvari. Znaš? Inercija, Nikola, čovek je ušao u inerciju, gledam i ove mlade ljude, mlade, kažem mlade, mislim na moju decu, na sina koji ima 30 i ćerku koji ima 29, to su, mislim, gotovi ljudi sa svojim, u mnogo čemu se ne razumemo, iako smo jedna vrlo kompaktna porodica, jedna dobra porodica, ali naprosto strašno brzo njihovo odrastanje, i celog društva odrastili. Mislim da se ova transformacija jako brzo dogodila i da je većina nas ostala nesnađena. Da. Ja prva. A zamisli kako je ovim baš još mlađima od tvoje dece. Evo, moja deca, 14 godina, imam utisak kao da smo mi nekako imali vremena, a računam tu i tvoju generaciju, znači ja sam 77, eto, 16 godina je razlike, je li tako? Kao da smo imali vremena da odstojimo kao testo, da narastemo, da sve što prođe kroz nas i što nas prožima, da se učvrsti, da nas sačini tim što jesmo, a ove mlađe generacije, to je toliko ređe. Imam utisak da je to toliko brzo, da ne stiže ništa, da je sve instant, razumeš? Naravno, imali smo vremena da zrimo. Pa to da narastemo, da zrimo, da dobro si rekao. Ajde, kad smo pomenuli mlađe, reci mi, gde si rođena? U Beogradu. Rođena sam ovde, 61. godine. Sa godinu i po dve dana sam otišla u Pulu i tamo provela te najranije godine djetinjstva. Vratila se posle u Beograd i... Čim sam došla, dobila ovčje boginje. Zašto ovo govorim? Zato što sam tako, eto, sa četiri nešto naučila da čitam. Bravo. I to je moj prvi susret sa rečima i sa ljubavlju prema rečima koji evo i dan danas. Traje, baš traje. Bravo. Znači, osnovnu školu si ovde završila? Osnovnu školu završila u Beogradu, gimnaziju završila u Beogradu.
upisala fakultet i istovremeno se zaposlila preko veze, to moram da kažem, u filmske novosti. E, ali dobro, nećemo preskakati toliko, vratit ćemo se na to. Ali reci mi, to volim da čačkam po tim sećanjima. Da li si se bavila baletom u mlađim danima? Bavila sam se gimnastikom prvo. A, bravo. Znači od negde drugog, trećeg osnovne do kraja osnovne škole sam bila u gimnastici i to postizalo tako neke fine rezultate i šta znam. I prerasla sam gimnastičarka. Znači one jasne. Su uglavnom niske, razumem. Ja sam već počela da se raskrupnjavam i tako, i šta bih dalje, čujem ili već sad više si ne sjećam kako je došlo do toga. U svakom slučaju u Abraševiću, jer tada nije bilo savremenog baleta u klasičnoj, u Lojdavičo, nije bilo odseka za savremeni balet, stvarno? Bio samo klasika. I čujem da u Abraševiću, eto tako, Dubravka Maletić, profesorka, drži časove i savremenog baleta, tad se zvao moderni, moderan balet. Hajde probam, pojma nemam šta je to, idem da vidim. Mislim, kako da kažem, to nije zanesenost, to je ona ljubav bukvalno na prvi pogled. Nikada nisam, na prvi osjećaj, ne na prvi pogled, nego na prvi osjećaj. Pronašla si se i odmah. I kroz ceo život negde i taj studio mali koji sam vodila kasnije, tako je negde u svom podtekstu imao i reč, misao i pokret. Znači to je nešto što sam pokušavala da sjedinim i da negde dečicu koja su mi dolazila, da ih kroz to oplemenim. Znači to mi je bila kasnije. Ali igrala sam dugo, 18 godina sam igrala. Znači celu gimnaziju i fakultet. Kasnije fakultet i teo fakultet, jer ja sam ga napustila i sam počela da radim. A, dok si došla? I onda je to bila druga godina i ćao, nema više. Stvarno. Da, ali nije mi žao. Pa dobro, imaš svoju priču. Nije mi žao, zato što sve sam to negde nadomestila nekim drugim stvarima. Ispričat ćeš. Kažela moja drugarica talentima. Znaš, tim nekim talentima za koje sam možda i znala da ih imam, ali sam... I sećam se, kroz osnovnu školu sam bila strašan mrgud. Što sam bila namrgođena, Bože, kad vidim one slike sada, ne mogu da verujem. Što? Da sam, ne znam. Si otkrila? To neko odrastanje, tako kao da sam se rodila sa starom dušom. Ja sam to da objasnim, ali tako starije od svih sam nekako se osjećala. Da. Starijom od svih. Ali brzo me napustilo, ja sam i sad dete, što mi je mnogo drago, tu negde čučka ta devojčica i igra se, eto sve vreme se igra. I znači šta, dobila si priliku da se zaposliš u filmskim novostima? Da, dobila priliku i to negde, znaš ono kad kažu ne daj detetu da završava školu i da se zaposli istovremeno, jer školu završiti neće. E u ovom slučaju to se to pokazalo tačnim. Tako da posao u filmskim novostima, jedan jako zanimljiv period, gde sam najmlađa bila, primljena tamo, tetka moja radila tamo, to je mišljeno čitavo vreme kad, ja mislim da je on i napravio filmske novosti, da bi ga snimatelji pratili po svetu, tako, filmski žurnali, nekada koji su se pre filmova emitovali u bioskopima, šta ja znam. Šta je podrazumevalo to? Tvoj posao? Ja sam bila tehnički sekretar. Šta bi ti značilo? To zna, to kompletna administracija. Vodila sam kompletnu administraciju i bila direktora desna ruka. Tada su se direktori i glavni urednici postavili po ključu. A to znači, ako je direktor, ne znam, Slovenac, onda je Makedonac, recimo, glavni urednik. A, balans, kontrateža, da. Nije moglo da bude jedna struja, nego... Ne. Ok, što ima smisla. Tako, ja nisam bila član partije. Nisam prosto htela. Moja porodica je bila 100% građanska. Danas, ni mene, ni brata nisu ni u jednu... kanalisali. Niti smo bili vernici, u smislu, idemo sad pa smo bogobojažljivi u koliko, a nismo bili ni u partiji, ni mama, ni tata. Tako da smo odrastali u tom nekom, bez nekih i političkih i verskih indoktrinacija. Znači, prosto jedna
obična porodica gde nam je ono pušteno na volju. Dobro. Kako ćemo i u što ćemo kasnije da se razvijemo u tom smislu, kome da. Ćemo da viš, u što da verujemo. I nije bilo ni trzavica, niti političkih, niti to. Znači, živeli ste normalno život. Normalno, odlazili kod dede i babe, maminih roditelja na slavu, na Božić, na što se negde poštovalo, vrlo, ali mi sami tu u kući nismo. Jasno, razumem. I sad u takvoj jednoj firmi, gde su svi morali da budu, sad jedna balavica neće. Ja neću, jer ja ne znam šta je to što bi on mene da sad uvuku. A, bila ti uslov, odnosno tražili su. Ne uslov, oni su mene zaposlili, preporučili su da bi... preporuka da bi to, da. Na što me to podsjeća, dobro? Međutim, ja to odbijem i nisam imala probleme. Jer sam valjda, znaš, bila najmlađa, pa su me onda tako i doživljavali, da. I tetošili. Sve je bilo brankica, znači počeli da mi tepaju. Aha. I... raznorazni direktori su se tu izmenili. Ja sam 15 godina radila u Novostima. Divni snimatelji, recimo snimatelji Labudović, koga pamtim i koga se sećam. Tako da se sad ne vraćam mnogo, toliko mnogo unazad. Ali moj prekid, moj odlazak iz Novosti je bio poprilično dramatičan. Što? Znači, to je sad već 96. 7. Nema više Jugoslavije, nema više postavljene po ključu. Za direktora dođe čovek koji je bio sekretar nekad u Novostima. Dobro. U okviru firme. Čovek s kojim je retko ko želo i kafu da popije. I on dođe za dišu. A ja pre toga, 93. i 94. ono divno vreme inflacije, rodim moje dvoje divne dece. Inače, 3 godine na bolovanju. Jedno za drugim i tako. I potpuno operisana. Znaš kako, trudnice se druže između sebe, kao što se i ljudi s kočićima druže i tako. Tako ja, nemam pojma, spoljni svet, ne znam ne šta dotičete, se, nema jasno. Uopšte, ne znam šta se događa. U svakom slučaju, dođe vreme da ja više ne mogu da budem na bolovanju, moram da počnem da radim. I moram da smestim decu u vrtić, moram ih negde. Jako s Marsa da sam pala, znači recimo da je ovaj ponedeljak, a narednog ponedeljka moram da se javim na posao. Odem 5 vrtića na Vanovom brdu. Odem jedan drugi, ko neće da mi primi, se me pitaju da li sam normalna, zato što su liste čekanja od po godinu dana. Ja se vratim kući, nije mi dobro što da radim s decom, ne mogu babama da ih ostavim, znači da ih čuvaju. I zovem muža, u to vreme mi izdajemo neki stan na Miljakovcu. A ja čujem, znači dok sedim i tako razmišljam šta će, to su bili oni pejdžeri. Početak, da. Pošaljem mužu poruku, javi se odmah, urgentno je. Čujem na radiju, otvara se prvi pravoslavni vrtić u Srbiji. Strašno. Znači, Na radiju reklama. Bože, šta je ovo, razumiješ, ali nemam gde. Gde se otvara na Banovom brdu? Znaš, što mi je u porti crkve Svetog Đorđa. I ja se pokupim i odem. Dobar dan, oni tek otvorili. Ne znam, dobro, i nemaju upisane decu, tek otvorili. Jasno. Ja kao sa onim upravnikom, znači odmah, ja odmah reagujem. Odme dole, kaže mi on dvoje dece, koliko bi to koštalo, kaže žena meni se sloša, dođem kući, kažem, javi mi se muž i kažem, slušaj. Znači, stan koji izdajemo gore, plus još ćemo morati malo da dodamo, za njih dvoje. Nemam druge, mora tako. Ali, u svakom slučaju pitam ja da li je, objasnim ja ženi, da ja ne bih voljela da mi deca imaju to. Veronauka, pa sad mora. Verujem u Boga, pa mislim, pitam na koji način se to sa decom radi. I sad vam mi kaže, to je vrlo blago, prosto upoznavanje sa tim nekim stvarima vezanim za veru. Tu je crkva blizu, eto da se ode da se zapali svećica, znaš, i tako. To je rekao, dobro, isto sam i ja radila. Da. Znaš, to mi je sve okej. Zašto sve ovo pričam? Zašto je žena kod koje sam
mislim, prva upisala decu pre 20 i mnogo, 7, 6, ne znam, ja, godina, meni otvorila oči da bi bilo vreme da odem iz Novosti, koja me drže zaključanu, a počet ću tako što ću ići malo u Novosti, a malo ću kod njih u vrtiću držati bar. Ona ti to predložila? Predloži. Pa bravo. Da. Ja kao prvo, ajde, okej, da probam, pojma nemam nikad, mislim, nisam na taj način radila. Ali sam u Tucoviću, recimo dve godine pre toga, tri, pre što sam decu rodila, ja otvorila prvi svoj studio. Dimitrije Tucović je kulturno-umetničko društvo i kod njih sam iznajmila salu i prvi put počela da radim sa decom. Ja puno pričam. Ne, odlično, samo nastavi, nemoj. Slobodno ne, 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 nema, nema, nema puno, odlično, samo nastavi, ozbiljno. I ovaj... I ja kažem te, ja to upišem i ona mi to predloži. Ne, ali pomenula si, u Tucoviću si otvorila... Otvorila i morala, ostala trudna. Ok, imala si iskustvo, razumem. Da, imala neko minimalno iskustvo, jedno godinu, dve dana, i morala da zatvorim jer sam ostala trudna, malo problematično nosila. A jesu li to što si držala u vrtiću, jesu to kao ono roditelji plaćali ili je vrtić plaćao za decu? Vrtić. Od tih novaca što su plaćali, to je privatni vrtić plaćao. Sve su... Svi kasni privatni vrtići. Pravoslavni vrtić, PPV. Yes. Da, da, PPV. Prvi privatni pravoslavni vrtić. Tako je, tako je. Ove, žena koja je osnovala vrtić se zove Milka Mihajlović. Ja moram da je pomenem. I sad nema veze, sad to teče neko vreme, da li da dajem otkaz, razmišljam koliko mi je ovo sigurno, mislim, znaš, u ovome. I... Pomogne mi taj direktor, u stvari. Pomogne mi u odluci. A muž i ja smo se upoznali u finskim Novostima. A i on je radio. Da. Upoznamo se u Novostima da shvatimo da to, ono, kao, nije baš okej. Okay. Mislim da radimo zajedno. Znaš, pa je, je ono, malo nezgodno. Smo se osjećali oboje, razumeš? I on uzme otpremninu i ode iz firme godinu dana pre ovog događaja koji sam ja napravila. Ja se vraćam, znači, sa porodiljskog, sad krećem priču malo odatle, i sad prolazi to neko vreme, ja sam na starim poslovima na kojima sam bila, imam tog direktora, s kojim niko neće kafu pije, i počinjem sad malo sam vrtić, malo sam ovde, da bi on meni, u Novostima se otvara sem redakcije, otvara se marketing, sektor marketinga. I on hoće meni da prebaci u sektor marketinga. A pritom, muž je sa filma. Mislim, i stano je na putu. U jednom trenutku meni kaže, to je nešto, to je novina, mi želimo da ne znam šta, počne hvala s PBO sektoru koji se pravi, to će se biti mladi ljudi, ti ćeš da je deo, pošto sam u tom trenutku starija od svih koji će tu biti. Za početak vodit ćeš taj deo, ali ćeš morati mnogo da putuješ. I ja njemu kažem, Rikolodo, ja ne mogu da ne mogu putujem, imam dvoje male dece, mislim, gde budem. Znači, ti imamo meni maltene dare, ono, posle par dana, crno na belo, da mi rešenje. Biraj, uzmi ostavi, tako je. Ćao. Ja toliko povesnim, Nikola, da ja ne mogu sad izgovorim što sam mi rekla, ali sam čak podigla ruku da ga udarim. Ju. Možda zamisliš koji strašno. Hvala Bogu, pa je tonac jedan naš, neki Radovan Šupić, desio se tad u kancelariji, ko ti ne za ruku, kaže da si normalna, mislim. Smanji doživlje, o čemu. Ali, u svakom slučaju, znači, ja odem iz firme. Ja tad odem iz firme. Ja ne kažem ni mužu da ću otići. Ja ne kažem ni, ja ne uzem otpremninu. Au. Znači, ja odem Odem. Da, da. Kao sad kad budem izašla od tebe. Da, kao... jasno. Tako, ja napustim filmske Novosti. Dođem kući. Šta sad? Dvoje male dece. Ja. On tih počinje da razvija svoju privatnu firmu. A godine nisu baš... Govorim, 90... To je ta neka 97. Tako, znaš, ono potpuno idiotsko vreme. I rekao, znaš šta? Ne vidiš, kad imam došao. A, deset prstiju.
šta može loše od ovih 10 prsti? Mogu svašta da radim. Mogu da perem, mogu da peglam, mogu da kuvam, mogu da čuvam tuđu decu, mogu da svašta mogu da radim. Mislim, da zaradim. Da. Znaš? Da bi, on kao, pa ajde, sad, ne mora baš to sada, ajde smislit će, pa već šok doživeo, naravno. Ajde smislit ćemo nešto. Ja u stvari, tih godina od svog, radila sam znači u vrtiću, držala bale tamo, da bi kako je sve krenulo da se razvija, da dolazi sve više dece da se upisuje, Milka otvori na Adi Ciganli u veslačkom klubu, otvori dopunsko, da kažem. Odeljenje jeste. I ona je ostala u Porti, a ja sam vodila taj deo na Adi. Ja, bravo. Do Bombardova. Do 99. Da. Kad je to krenulo, onda je sve to otišlo tako malo dođevola. Dosta dece se još ono ispisalo i prekretnica, da. Da, baš prekretnica. Ali su se meni otvorili razne neke... Pa da, da, što kaže, jedna vrata se zatvore, druga se otvore. I to je definitivno tako. Da. A i pre nego što zatvorimo taj period, sad dok smo pričali pa mi palo na pamet, da li se sećaš tog prelaznog perioda kada je Tito umro, kada je krenuo raspad, govorim, da li imaš tih sećanja na dešavanja u društvu, jer sama si rekla, filmske novosti su bile dobro stojeće, u smislu imale su svrhu neku, znači i ti to što kažeš sam ih je oformio. Ali dugo posle toga su one imale svrhu. Jasno mi je, ali ti si bila u periodu, znači počela si da radiš, eto, baš pred kraj, on je još živ bio, jeli? Da. 85. Tako si rekla? Ja sam 82. Ne, 82. Da, izvini, ja se sad prisjećam što si mi poslala, 82. Da. Do 97. si rekla, je. Tako, 15 godina, znam, to sam zapamtio. Znači, još bolje, znači, 8 godina do praktično... Ne, on je 80. umro, bre, vidi mene. Da li se osjećalo tada? Ne. Znači, sve je funkcionisalo... Ne, tada je sve funkcionisalo na uspomenama. Da. Na sećanjima, na još se ljudi nisu osvestili šta se dogodilo. Znaš, to osvešćivanje i pritom, ja sam u tom trenutku jako mlada. Ja nemam taj, imam osjećaj gubitka, imam osjećaj, znaš, ono, mi smo ga svi voleli, brate. Znaš, da. Sve, mi si voleli. Imali smo specifičan odnos usmeren ka njegovom liku. Jasno, delu, jasno. Mislim, znaš. Čak se i ja sećam delimično toga, kao Tito pionir. Tito pionir, znaš. Šta god to, i šta god ko misli o tom periodu, znaš, to je prosto za moju generaciju, ne govorim o roditeljima, govorim o mojoj generaciji, mi smo nekako imali to. Znaš, tu smo. Imamo krov, kad kažem krov, imamo zaštićeni smo na razne načine, ne govorim sad o tome kako je ko živeo. Mislim, to u naše vreme, u moje vreme odrastanja, osnovne škole, toga nije bilo, tih razlika nije bilo. Znaš, počeš i od kecelje koje smo nosili u škole. Da, svi su bili jednačeni, tako je. Znači, nema, da li ćeš ti kod kuće posle da te mama nahrani kavijerom ili ćeš jesti paštetu, ko je to pa znao i koga to baš bilo briga. Znaš, mi smo igrale lastiš napolju, zapravo sad školice smo malo i prerasle, znaš, to su ta neka prirodna druženja bila svih sa svakim. Mogu je neko da ti se ne dopadne, pa zato da se ne družiš, a ne zato što on nema ili ima mnogo, pa si ti s njim iz interesa. Nije bilo klasnih razlika. Nema, ne. Nisu bile pravljene, prosto to je došlo kasnije sa kapitalizmom i sa... Ali ono sam te pitao, znači, počela si da radiš i sve je to bilo na sećanjima prema njemu i sve to, ali da li si osetila kako to opada? Da li se osetilo to u firmi ili u društvu? Kako si ti to doživala? Pa nije. Sad dalje za društvo ne znam, ali ja sam svoje vreme tada provodila, znači, novosti, imala sam balet, imala sam dečka s kojim sam se zabavljala, baletom sam puno putovala. Tako da za nas, devojke,
to vreme, mislim, ništa više od toga nam nije ni trebalo, kako ja kažem. Odrastali smo i dalje normalno. Znaš, i bilo je ono, slušao si priče, pogotovo si slušao priče starijih, ali negde na nas to nije uticalo, bar na tu moju generaciju s kojom sam odrastao. Pogotovo na devojke sa baleta s kojima sam i danas. Da, da. A onda kada se dogodilo ono 90-ih, da li je tu došlo do nekih krahova? Mislim... 90-te su... Ne znam da li mogu i da ih pominjem, a da me ne zavoli stomak i glava. Mm. Mislim, ne želim ja tebi sad neprijatnost, ali ovo mi je prilika, jer nisam imao priliku da razgovaram s nekim koji je na prelaznom periodu bio najsvesniji. Da li me razumeš? Razumem. Jesam pričao ja i sa starijima, ali su, znaš, nekako smo prelazili, sad mi palo na pamet zbog... Da ti kažem, 90. su bile mnogo, mnogo svesni, mislim, mi smo bili mnogo svesni 90. od ovih 80. kada se sve sa Titom događalo. I ta decenija raspada, nestanka, te 90. sa ratovima i sa svim ostalim, sa tom podelom, sa tom količinom prekonoćne mržnje. Nama se činilo da se ta mržnja dogodila preko noći. Ja pitaj Boga koliko je ona zaista trajala unazad. Ali ljudi koji su mislili dobro, odjednom su počeli da ne misle više dobro. Tebi, meni, jasno, Bosancu, Hrvatu, Srbinu, Slovencu. Slovenci su opet nekako malo drugačiji. Evo sad, posle toliko godina od rata, ja ošto nisam prelazila granicu, do pre dve godine. Film koji je Marko radio, posjeću o njemu da pričam, prošli selekciju na nekom festivalu u Ljubljani, i Marko bili smo pozvani kao gosti, i nas dvoje odemo. Veruj mi da sam, kad smo došli do granice, nije mi bilo dobro. Čekajte, zašto? Koje granice? Šta ja ovde čekam? Pun autobus, nas ko krdo su, znaš, ono... Nisu ni bili neprijatni. Jasno, ali, samo znaš, ono, je sam proces, osjećaj, odnosno, da. Ajde, otići ćemo iz tih tema. Sam stela da zatvorim to. I znači, onda si počela da radiš u vrtićima? Da. I kad su zadesile osnovne škole, i to si mi pomenuo, odnosno, jesi i u školama radila... Radila sam, škole manje više, ali sam radila u četiri vrtića, privatno četiri vrtića, i nisam držala balet, držala sam pokret. Kad sam negde već stvorila u glavi da ja od svog nekada hobija i velike ljubavi hoću da napravim poluprofesiju, poluprofesiju, kasnije već i profesiju, malo sam iščitavala raznu literaturu i naletim na Štajnera. I bilo mi je strašno zanimljivo da, ne toliko njegova biografija, koja je takođe zanimljiva, zanimljivi su radovi koje on, za nekog ko želi da veruje u to čime se čovjek bavio, ali jedan deo priče se odnosi na euritmiju. Euritmija ili, evo sad ću ono, baš najkraće moguće. Ajde, pošto da, nisam upoznat, neću da se... Euritmija je misao koja pleše. Neko ko želi, a to može da iščita, da ja sad ne pričam toliko o tome, ali je proces kroz koji mogu da prođu i dečaci i devojčice. Što je bilo jako zahvalno kad si u vrtiću, jer, znaš, ono, kad ti dečak, sin, ti ide na balet, ops, da. Znaš, nije baš to. Jasno. Ali kad je pokret, onda je to nešto drugo. I onda sam počela uz to što sam držala časove, pokreta, radila sam završne priredbe. Završne priredbe za vrtiće. Znači, napišem tekst, sa spolnim saradnicima kasnije, odradim sve što bi trebalo da oni uzmu na sebe kao zadatak, i onda negde dva meseca pred kraj mi sklapamo priču da bismo je pokazali roditeljima. Na različite načine su deca reagovala na to,
Ali ono što je meni kao nešto po čemu pedagog ili neko ko se bavi decom, ja nisam pedagog po struci, ali sam negde intuitivno osjećala šta im treba, pa su oni rasli sa mnom, a i ja s njima. Vrlo smo lepo rasli zajedno. U jednom od vrtića bio je dečak koji je imao problem sa autizmom. Nije govorio, samo je crtao. Ništa drugo, samo je crtao, bukvalno, ali je dolazio na pokret. I tu i tamo po nešto je izgovarao. Već je bio preškolac, znači to je ono, 6 godina ima. I događa se rođendan jedne od drugarice iz grupe. I sad svako je trebalo nešto da je napiše, nacrta ili šta god. I dečak, namerno ne izgovaram njegovo ime, dečak se okrenuo oko sebe, kleknuo i pružio je ruke. I vaspitačica ga pita, pa šta si je to poklonio? Kaže, Brankin pokret. Znači, ja sad mogu da plaću. Da. Znaš, i to je kruna. Znači, to šta god divna su, razorazna deca, pogotovo u studiju. Mm-hmm. Su se zaista zadržavala deca. Znaš, kad dođe roditelj pa ti kaže, ona stalno igra, ona je vesela, ona svašta može da uradi, ono, očekuje, ono, prima balerinu. Da. Roditeljsko prokletstvo, jeste, da. Jeste. Znači, dođe dete i ja vidim da ona malo ima problem sa dve leve nogice, ili sa osjećajem za ritam, ili za... Ali zato fantastično govori. I onda šta mi padne na pamet? Da u svom studiju počnem sa decom da radim, ne bih rekla da su mjuzikli, ali se tu i govorilo, i izgovaro se tekst, i pevalo, i plesalo. I vodila sam ih po svetu. Znači, svake godine se radila neka druga destinacija. Sjajno. Autentična muzika koju nađem. Koreografije. Tako je, koreografije. I onda za svaku bukvalno od njih pišem tekst. Jer znam šta ona može i dokle može da izgovori. Znaš kako to kad dođe, onda kaže to, moje dete može to, pa može to, pa može to. A ja onda nađem nešto drugo. Znaš, nađem to nešto i sa tim nešto radim. Znaš, sa tim malo višim od onog. Zato roditelji budu zatečeni na kraju. Pred kraj, pre nego što sam zatvorila studio 2018. Vraćam sad film i onda mi bude polako. Ne znam, svakog juna ja, znaš, kad napravimo predstavu i vratim se u studija, pa onda ti njihove šnalice patiče. Ja odplačem vreme do sledećeg septembra kad se upišu i neka druga deca. Bilo je tu i dečaka, da kažem. Mislim, sjajno su ga primale. Znaš, kokoškicima. E, onda sam shvatila da ne želim više da radim po grupama sa decom. Ne govorim za vrtiće, govorim za svoju studiju. Znači, ne želim da imam decu, a bilo je deca od 3 do 10 godina. Tako sam imala. Ja u jednom trenutku počnem da radim sa svima. Jednom. Što je potpuno sumanito. Kako misliš to? Sva deca odjednom su tu. Znači, ne grupa, 3-4 godine. Nezavisno od uzrasta, to. Tako je. Aha, okej. Što je jako teško. Da, to sam... Jako je teško, ali šta sam shvatila vrlo brzo? Ovi maleni jako brzo sazriju uz ove velike, a ovi veliki se nauče strpljenju i požrtvovanosti prema malima. Da, oni su uzori. Piški, sad će Aleksandra da je vodi da piški. Da, znaš, da. Banalizujem. Ja, kao braći i sestre, ono stariji, kao skroz. Porodični odnosi, da. I kraj sam, oni na sceni, ja ne mogu da ti opišem kako ti izgledaju. Da. Znači, kao jedno, oni dišu kao jedno. Ako neko zaboravi tekst ili zaboravio nešto, tu je taj neko drugi, pa će ga pot... Nema, mislim, samo na sebe. Da. Znaš, to je jedna...
takva divna porodična, maltene porodična priča naša, moja sa tom decom bila. Ja počupam kosu, ja sam histerija, užas. Da. O, majko sveta. Pa nešto im se zavisa, pa se još derem ko ludak. Ne jeste, to je ali stresno. Oni, one su, one, divni su, divni su. Divni. Onda kad sam shvatila da prosto negde ne mogu više da im dam to što im treba, kad sam se, znaš, malo i umorila, to je sad već preko 20 godina rada. Mm-hmm. Onda sam 2018. otvorila, ali otvorila nikad drugo. Da, pričamo o tome. A reci mi, da li si tih 20 godina koliko si radila, jesi li ti na neki način sebi plaćala te neke doprinose, nešto, ili otvorila si... Otvorila firmu. Znači, sve uredno si otvorila firmu, otvorila radila... Otvorila firmu, zato se sad, ono, ne raspitujem za penzije. Da, a reci mi, jesi li... da li si paralelno radila... sad ću ja pokušati da se setim, ali uglavnom, ove te neke... predstave, igračke predstave koje si radila i to, da, ne, plesne, ne, to je posle, nakon toga, ok. To je od 2019. Dobro. E, ok, znači ovo kada si završila ovo... Ali moram ovo samo da kažem, da. Da, sad izvini, mala digresija, ali opet vezano za, ne znam ni zašto da ga vežem, za ljudu glavu, verovatno. Sanja me, ja nisam znala da udanem konac u iglu. Znači, moja mama je šila savršeno, sve mi je šila, od košulja preko kaputa, pantalona, sve, bukvalno. A ja nesposobna, znači, užas. Nisi imala potrebu. U obe ruke, da. I sanjam ja jednu noć, u to vreme, znači, imam sve ovo što ti pričam. Radim u četiri vrtića, radim u svom studiju sa decom i sa ženama. Jedne noći sanjam, kako štrikam, ali na onoj šini. Aha. Za štrikam. Da. I budim se ujutru i kažem mužu, neki kažem Gabrice, ja sam sanjala da štrikam i ja moram kupiti mašinu za štrikanje. On se uopšte više ne čudi, čovjek mi kaže kupi. Igram slučaja, ništa nema, nije slučajno, jel? U razred sa Janom ide devojčica čija mama, ja nađem oglas, desi se da je mama te prodavala, je mašinu. Prodavala staru neku svoju mašinu za štrikanje. Krenem ja da štrikam, Nikola. Znači, ona me nauči, divna žena. Ona je toliko strpljenja imala sa mnom i vrlo je psovala kada je kuće imala. Ja sam, da ti kažem... A ja dobro, imala si volju, sigurno. Ma kakva volja, znači ti ispričaš šta sam uvala. Znači, ja odem po konce. Aha. Negde, ne znam gde su se prodavali, gde Bateljice ili negde. Dobro. I odem gomilu konaca i pozovem nju da joj pokažem kako sam ja to divno savladala. Ja sam spajala nespojivo. Ja sam Radovena, ona je samo tu ovako. Ovako se za mene držala za glavu. Znači, em uradim to. Naučim da štrikam. Dobro. A što sam naučila da štrikam, ja kupim još jednu mašinu. Pa ja kupim endlericu. Za šivenje trikotaže, da se trikotaže. Dobro. Ja napravim modni studij. Opa. Ja napravim katalog. Pa dobro. Ja prodajem unikate. Ja zaposlim još jednu ženu. Pa molim. Znači, neverovatno. Ali dobro. I od tada krenem, u stvari, i da moje deci za završne predstave šijem kostime. Da. Ali to je sjajno. Vidiš kako, to kažeš, ok, jedna vrata se zatvore, druga se otvore, ali ti onda u tome prepoznaš ili u svakoj naznaci ti prepoznaš potrebu da kreneš tim putem. A bez previše propitivanja. Pa nema tu propitivanja. Pa, i to je, ja mislim, dobro. Jer kad čovjek se previše propituje, onda znaš, sebe sputava. Bi bilo, ne. Pa da. U životu tako ne bih to uradila. Ali ja sam, recimo, za godinu i po dana, koliko sam sve to tako radila, naučila sam da šijem i svih kasnijih godina sam deci, znači šila kostime, sređivala, sve. Zatvorila radnju, jer nisam mogla više da stignem, fizički sam da. Bila ono, pritom deca, muž, mislim, sve uredno, razumeš, niko nije patio zbog mog posla. Jasno. Ovaj, tak, prodam sve. Aha. Od mašina što sam imala i zadržim samo prvi. Odakle sam započela. Pritom, zaradim, odnosno, vratim uloženo i još jasno. I zaradim. I tako zatvorim krug. Jasno. Negde mislim da svaki,
sve što negde krene mora da prođe da. Ciklus ovog tvojeg mikrofona. Znači, jeste, mora da jeste, se završi. Da se zatvori, da. A onda, u istim tim godinama, prošlo je možda godinu dve, vidim ja, ne znam koliko košta ova svadba, dekoracija, i jedna drugarica mi kaže, što ti ja to ne bismo probali? Ajde. Prvi posao, bože, zvarno nisam normalna, prvi posao Galenika. Dobro. Nikola, 500 navlaka za stolice, smo nas da sašimo, 500 mašina, 200 okruglih, ogromnih stolnjaka. Ja samo što nisam noćila u Galenici. A dobro. Znači, ludilo potpuno. Posle toga smo iskoristili to za neke svadbe, za naš, tako nešto. I kad sam shvatila da i to umem, ja sam idemo dalje. Da. I nastavila dalje svojim redovnim poslom. U jednom trenutku, kad sam prestala u vrtićima da držim pokret, dobijem periartritis, to je tako čudno i neprijatna boljka ramena, prvo jedno pa drugo. Znači ja sam bukvalno ruke mogla dobiti. Ništa dalje. Ne možeš više da ih podigneš od bola ili od prosto bola. Zakoči? Od bola, od bola. Od zakoča nema dalje. Dokle, čao, dve godine. Sad se patila s tim. Razrazni neki, našao te institut za reumatologiju, pa nemam pojma. Da bi mi na kraju jedan drugar, fizioterapeut, rekao, mogu da ti uzmem koliko hoćeš para, ali dok ne budeš vežbala sa mnom, znači zid, uglaj, plači. Da probiješ, da. Tako je. Ali ja sam za te dve godine morala da ostavim vrtiće, što bi se mogla da radim. Ostao je samo studio, gde je ćerka moja držala balet, dečici. A žene, pošto su već znale sve šta radimo, ceo ovaj proces u tih sat vremena koliko smo radile, ja sedim i gledam ih, a one same, one nisu odustale. Da. I ostalo je da u jednom od vrtića samo spremam završni predstav. To je negde. Ali eto i sa tim dizajnom, znači kad sam shvatila da i to umem i to mogu, naporno jeste, ali mogu, što da ne. Prodala, otvorila, nastavila dalje. To sam da. Onda mi je bilo zanimljivo, a možda će i tebi biti zanimljivo, pošto naš studio nema tu mnogo para. Pa roditeljima, pa nema, pa ga čekaš, pa ne plati 3 meseca, pa tako, mislim. A recimo, približava se kraj godine, ja moram da uradim scenografiju i tako. Stric mi je bio slikar. Tata je sjajno, to ja sam tako, znaš, dobro sve to negde po školi radila. Što ja ne bi naslikala zadnje zicane na nekim velikim platnima, tako. I krenuti. Znači, napravim ogromno. Samo mi je žao što sam, znaš, kakav mi je kapetan Kuka bio. Toliko mi je žao što sam ga, poklonila sam ga. To su ogromna platna. Da. Sad ja ne znam da ti kažem. Metar i po, je standard neke širine, ali budu sa 4-5 metara. Aha, razumijem. To si nastavljala na one šipke, neke stavke, jasno. I prosto sam shvatila negde, baš me privlače te velike površine. U selu, ovde kod nas, deda, svekar, je imao tu neku regionicu svoju. Nažalost, ni svekar nisu više sa nama. Imao tu neku radionicu i to je sad kao pomoćna zgrada. Nema prozore, ima vrata, ali nema prozore, nema ništa. I ja na tom nekom bočnom zidu nacrtam ogromnu jabuku i nacrtam prozore. I zavisice plave. Evo, to stoji, ove godine sam ga, posle 20 godina sam ga malo restaurirala. I onda, prošle godine sam bila kod brata, pa sam njemu na velikom jednom zidu crtala sve ono što su oni voleli. Da. Snajka voli, ne znam, suncokrate, brat voli konje, i onda sam tako. Da. Privlače me te velike površine. Ja, i mislim da to ne bih uspela da nacrtam na A4. Razumem. To što bi tamo mogla, ja to nema šanse na A4 da smestim. Ali eto, i to mi je jedna od pasija, od ljubavi. Da. A ajde, već kad pričamo onda o ljubavima, a sama si rekla da si rano počela da pišeš, jeli? Samim tim i da čitaš,
A kada si prepoznala onda ljubav ka pisanju? Da li si sve vreme piskarala ili... Jesi. Jesam, a sad ću ti reći i kad je to krenulo. Ovo, postoji datum čak. Ajde. Ja bila sam 4. razred, mm-hmm. 9 godina sam imala. I učiteljica Mileva Krneta. Jeli? Da. Nam zada da pišemo, napišemo što god želimo o oslobođenju Beograda. Mm-hmm. Ali ja 20. oktobra dobijem brata. Kakav Beograd? Super, oslobodio se, ali ja sam dobila batu. I ja napišem pesmu mm-hmm. o bratu. I umjesto o Beogradu ja donesem to kao domaći. Moje učiteljici Dragoj, koja je umjela sve to da prepozna. Da. Nažalost, ja tu pesmu više nemam, ali je ona pesmu prosledila dalje, pa je pesma dobila neku nagradu na gradu, aha. a ja od grada knjigu koju čuvam. Imaš, da. Knjigu koju čuvam. I onda sam tako nekako se, više sam volila da piskaram pesme. A čekaj, je li ti to prva pesma bila? To je bila prva. Izvini sad, nije skretanje, ali ja sad razmišljam o mehanizmu, jer sad ja gledam kroz to kako, da li si čitala pesme, kako ti je mozak funkcionisao, mislim davno, ali znaš, to mi interesuje. Čitala sam sve što mi je dobro. Palo pod ruku. Mm-hmm. Ako ti kažem da sam, znači ovo će stvarno da zvuči malo, ali sam u 2. i 3. razredu recitovala Stojanku Majku Knežpolj. Sve što mi je zašto je meni bila Knežpoljka zanimljiva, tad pojma nemam, ali nešto je teška pesma, to je teško štivo za neko ko ima 8 i 9 godina, da. Ali mene je nešto tu, kažem ti ja stara duša, pa tako kopa po koje čemu. Čitala, mnogo sam čitala. Dobro. I nastavila sam sa svim tim čitanjem i nadalje. Ne, to je jasno. Znači, i onda si napisala tu prvu pesmu koja je to dobila. Da. Prva pesma koja je dobila tako je tu nagradu da nisam ni znala da će to sve tako da se izdogađa. I to ti je bio podstrek za dalje? Nije to meni bio podstrek za dalje. Ja sam bila iznenađena. Mm-hmm. Što je bilo ono kao, to je bilo maklinika. Da. To bila nagradu za neku pesmu, tamo o bratu. Bio mi važni brat, nego jasno. Šta, razumiješ. Onda sam pisala za neki školski časopis koji se zove Plamen. Tad, u osnovnoj školi. Mm-hmm. Znaš, onda su bile medijne sekcije. Da. Ja ne znam, sem matematičke, ja mislim da sam matematika, fizika, hemija, ćao. Da. Ali sve ostale, ja mislim da sam išla svim. Si. Da. A nisi rekla koju si školu osnovno išla? Filip Kljajić, na vrdu. Aha, to je bila divna eksperimentalna škola, u kom smislu eksperimentalna, kad se fizičko kad se radilo, aha. pogotovo zimi, prva škola, možda jedina, to je do grada koja je imala klizalište. Znači mi smo imali jedan čas u sali, imali smo i bazen, pa jedan čas bazena i jedan čas klizanja. Pa sjaj, jasno. Bogatstvo za djecu, da. Baš je bilo onako. A pa dobro, znači imala si ti tu neku bazu i podršku nastavnika i onda ima i smisla zašto si mogla da se širiš dalje u tom smeru, strašno pored važno. Tvoje ljubavi prema čitanju i prema... Da, strašno je važno kako dete kroz te prve 4 godine i na koga naleti. Da. Zato kad me pitaju roditelji, znaš, pojedini su me pitali... Što misliš u koju školu da upišem dete? Te malene, moje studija koje bi trebalo sad da upišu u 1. razred, kažem, nebitno je u kojoj školu. Ti možeš da upišeš u školu koja ima, koja je baš na glasu. Kod koga? Kod koga će da upadne, da. To je strašno. Jest. Tako da... Jest. Dobro, i nastavila si da pišeš? Da, i nastavila sam da pišem, ali sam se onda nekako usredsredila na te dramske tekstove, koji su mi bili... svrsishodni, jel, za studio. Za tvoje, da. Posao. U jednom trenutku moja drugarica Kića Vojković i Zineida Dedakin su pravile jedan dramski koncert koji je sjajan bio, u potrešnju Terazijama je bila, primjera. I trebalo im je između pesama nešto teksta, da bude smisleno u sve to što su one od pesama odabrale.
I onda sam ja, prvo da kažem, onako samo napisala im. Uh-huh. I to je bilo 2012. Nešto tako da kažem. Uh-huh. Nije ni to bilo nešto ozbiljno, ali je prosto negde me izvuklo iz dece. Jasno. I to sa knjigama... Moja mama je stalno, naš, ono, pa dobro, kad ćeš više da napišeš, hajde dok sam živa napiši više tu knjigu da imam. I sad kad sam ja to sve moje stavila, mnogo mi je žao što ne, nisam mogla da... Ma dobro, tebe, da. Pa ovi, kad je bila 2019. sam imala puno drugog nekog posla i nije mogla da bude. I onda se dogodi, tako zvuči, smo imali porodici. I nisam mogla da promociju tada napravim, onda krenu korona i gluposti. Tako da je promocija te prve knjige, koja je 2019. znači bila gotova, imala sam u rukama, zove se Tok. Uh-huh. Ove, bila dve godine kasnije. Zbirka priča, tako? Zbirka, pa, zbirka misli, više uh-huh. nego priča. Uh-huh. E, ovo što si pročita je jedna od tih, a ima ih svakakvih. I vezanih mm-hmm. za moju mačku koju prvi put vodim u selo. I tamo, mislim, ima koje čega. Onako, i potpuno je šarena i potpuno je onako blesava. Tri divna mlada stvorenja su mi radile ilustracije. Mm-hmm. Ali je svako radio u različitoj tehnici. Olga Markalova se zove devojka, Miloš Janjić i moja ćera Jana. Mm-hmm. Njih troje su radili u različitim tehnikama. Ovdje je radila tuš, Miloš je radio drvene boje, a Jana je radila akvarel. Mm-hmm. I onda smo od tih 70 i ne znam koliko priča podelili su priče sebe i napravili. I to je tako divno. I cijela promocija je bila mnogo slatka, onako u jednom našem kafeu koji nam je kod dnevna soba. Prilike na brdu, da, to idimo vreme i tako moji prijatelji, moji neki ljudi koje volim. Mnogo je lepo bilo. Eto, tako je bilo sa prvom. Mm-hmm. Zato sam rekla mami, evo mama, prošlo pola veka, ali dočekala si. Da. Stigla ćerina prva knjižica. Jesi paralelno sa tim, već, pošto misli su, jeli, tokovi misli, jesi li paralelno krenula već da pišeš svoj prvi roman, taj, ili je to... Ne. 2019. je bila jako čudna meni godina, jer odjednom, kažem ti, 2018. zatvaram studio, ne radim to više, i budem tužna, naravno, jer sam jedan veliki period života zaključala, mm-hmm. Ali te godine napišem scenariju za 12 epizoda Bentonovića za RTS. Za RTS, da, koji vidim da se još uvek. A čekaj, to nisam zakačio. Jedan producent me je pitao da li bih napisala. Uh-huh. U životu nisam pisala scenariju, ne znam, ni formu. Da, jasno. Formu, ne znam ništa. Pritom, to kako ja zamišljam, Bentonović je imalo veze sa onim što je on hteo. I baš da se namučila. Uh-huh. Ali ja to na kraju... smo se dogovorili, na kraju je to produkcija RTS-a prihvatila, napravio se čitav serijal, 12, kažem ti, epizoda je od 2019. Evo i sada, prošle subote se emituje. Na kom, na drugom? Na drugom, da. A, možda ima i na RTS Planeti, verovatno da, ima ne, da se gleda. Ne. A ko igra? Ne se sećaš? Sve su deca, aha. Ali vodi ih Mina Lazarević. Mina Lazarević. Aha. I tematike su? Raz, svaka epizoda je priča za sebe, a jedna za bonton. Ja bih to sve drugačije. Ali dobro, sam radila naravno, kako je traženo. Tako je, i posle toga si se okrenuo. Da, i to mi je bilo prvo iskustvo, ošte sa pisanjem scenarija. Tako je. Baš mi je bilo onako, znaš, i neobično i tako. Onda te iste godine, ja volim narodnu, mislim, slušam, volim narodnu muziku, lepu narodnu muziku. Mislim, kad kažem lepu, što mi mrzim tu reč lepa, ali sam je sad iskoristila... Misliš na pravu narodnu muziku, da. Mislim na pravu, tako je, prava. Izvornu, jel? E, kad si već upotrebio taj izraz, mnogi misle da je pesma Dimitrije, sine Dimitrije, izvorna.
ali je nju napisala Vranjanka koja se zvala Stana Avramović Karaminga. I ona je bila savremenik dešavanja iz pesme. Ja čak ne bih ni tu priču sad ako želi nek pročita kako je nastala, ali je jedna onako prilično dramatična. I ona je stalno to nešto bila nezadovoljna i stalno nešto dopunjavala, dopisivala i nikad nešto nije bila zadovoljna time kako je to odradila. Zašto je to meni bila inicijacija da napišem monodramu, ne znam, ali ja je napišem. Monodrama se zove Stanija Tasić i priča je o toj jednoj ženi koja dolazi iz sela Neradovci kod Vranja. I šta mi je onda bilo, kako ću na beogradskom da pričam i da priča žena koja dolazi iz Vranja. Moram da ga ubacim u dijalekt. Kako da ga ubacim, ja kad ništa ne znam, mislim, jel? Da. Ali opet neću da ga ubacim u arhaik, jer onda neće razumeti, pola publike neće razumeti. I preko jedne drugarice, ona me upozna sa svojom prijateljicom i sa sinom njenim. Dečko je gimnazijalac, ali ide stalno kod babi i dede u Vranje. I savršeno govori, da. Tako da sam ja njemu to čitala, on je to meni dečko na diktafonu. Diktafonu, tako, znaš, ono pričao. Ali on otišao malo u arhaičnu, znaš, onako priču. Da. Onda se setim jedne vaspitačice s kojom sam radila, koja je takođe Vranjanka, pa pozove mi nju. Tako da sam imala dva dobra konsultanta za, ono, ceo tekst. Slađana Pajčić je glumica koja je Ansambl Terazije. Ansambl Šabačkog pozorišta. A da, to je ovo što je i oca Jovan tako Grujić je režirao, Jovan, dobro. Jovan je režirao, Jovana sam upoznala godinu dve pre toga na nekom zajedničkoj isto akciji. A Slađana peva. Znači, sve jaka peva. Njoj ne treba mikrofon, njoj ne treba svetlo, njoj ne treba ništa. Za izvođenje ovoga njoj ništa bukvalno ne treba. Opa, treba joj ono 5 kvadrata prostora. I premijera je bila u Šabačkom pozorištu i desilo se da je, ja mislim da od 35 ili 30 godina je ona tom premijerom obeležila svoj 35 godina rada. U pozorištu. Da, u pozorištu. I dole to isto korona i ono sve što nas je zadesilo. Minje Bogavac je bila tamo. Upravnica, da, i ona nas je pozvala na taj festival Mono i Duo drame, koji se napolju održava. U Šapcu imaju festival. Festival. Dunjića kuća, tako se zove, na divna bašta, i sve je bilo onako napolju. Posle toga je igrana u Studenskom kulturnom centru kod nas. I sad smo malo učutele. Ja i nju zovem, žena se zove Slađana, ja zovem Stanije. Slađa je imala tako neku priču. Nije moglo da se nastavi, ali evo sad pregovaramo da to ponovo krene dalje. Onda je te 2019. Znači bio je Tok, bila je Slađa. Sjetim se šta sam još dve... 2018. godine, pred kraj negde godine, pošto je Jana krenula ćera. Ona je završila nižu baletsku, klasiku, pa je završila srednju baletsku, gde se ima savremenog, i posle toga je studirala modern dizajn, ali se bavi balet. I ne zanima je toliko balet struktura, koliko je zanima više u službi performansa. Znači, njen savremeni je to. I upoznat divne neke ljude koji su je angažovali za neke predstave i tako. I bila je desetogodišnjica te njihove organizacije u Radoviću su je proslavljali. A ja sam u tim godinama dok sam je pratila to što radi i tako, upoznala Marka Pejovića i Borisa Čakširana. I na toj proslavi, ne znam ušte kako je krenula ta priča, uglavnom
Marko kaže, pa ja radim samo sa marginalizovanim grupama. Znači, prilike inkluzija u nas. Ja kažem, ti znaš koliko su žene 50 plus marginalizovane? Da li imaš predstavu uopšte o tome? Da te osvestimo. Da te malo osvestimo. Kaže, dobro, ajde skupi tvoje žene, pa ajde da vidimo šta će da ispade. Znači, stoga. I, kako ti kažem, divan je da beri. Mi se 2019. ja ih okupim sa nekima se dugo, godinama nisam vidjela uopšte. Daj, kaži nam koga. Koje su žene? Da. Mislim, to si mi pomenula kad smo se videli, je li tako? Da. To je, ali... Znači, samo ću imena da imam. Okay, imena, da. Ceca, ova, Daniela. A što ne kažeš ime i prezime, mislim, jer ništa publici ne znači... Ja sad ne mogu da se... Svetlana Đurović, Daniela Pantić, Marina Maraš, Stanislava Rajičević, to je četiri, ja sam peta, i naša struna iz Senke je Olja, Olivera Čalić, ali ona jako puno posla ima i zbog obaveza nije mogla da nam se fizički priključi, ali nam je vrlo podrška u svemu. A čekaj, jeste sve, sve ste se... Sve smo igrale nekada, pre 30 godina, i... u Abraševiću, znači kod Dude Maletić. To vam je zajednička... Tako je, i ja ih okupiš ponovo. A da li su se one bavile nečim sem umeđu vremenu? Ne. Cece imala, Cece i dalje svoj... Studio neki nešto, bavi se i dalje. Dom, tako, aha. Tako a ove ostale samo iz volje da se vrate. Da, ajmo ponovo, ajmo šta ćemo. Pa dobro, da. I? Ali šta je bilo tu s ovaj, jako zanimljivo. Marko je, odnosno si psiholog, Vesni je dramaturg. Mi smo te 2019. Mi smo se okupile, na bogojavljenje. 19. januara smo se okupile i onda je krenula ta priča ko hoće, ko ne, kako. Magacin nam je otvorio vrata, magacin je kulturni centar, da možemo tamo da, vežbati, da se okupljamo, da vežbamo, da radimo i tako. I počele su te neke, prvo Markovo upoznavanje sa svima nama, pa negde i naše upoznavanje sa svima nama. Znaš, prošlo je mnogo godina, neke su ostale, neke su čak i kume, pa su ostale u vezama. Ja nisam skoro ni sa jednom, prvo najstarija sam, drugo iz nekih nedobrih okolnosti sam, to mogu, o tome mogu poslije da pričam, to je vezano za drugu knjigu koju sam zadano na dobro. Ali one su ostale, kažem ti, neke da se druže i tako. U svakom slučaju, Marko je za 4 meseca, koliko smo radili, to je jedan dobar proces, plesno-psihološki, gde je svaka od nas kroz pokret promišljala o protoku tog vremena koje nismo bili zajedno. I negde se na kraju iskristalisalo šta je svakoj od nas bio problem, šta je svaka od nas negde nosila i to je igrala. Mi smo kroz plesmo u stvari pokazale. Postoji samo taj jedan kratki deo teksta koji ja u početku govorim, sve dalje je igra. Pokret, da, igra. I ono što je jako zanimljivo, a vezano je, predstava se zove Teorija struna, da. I premijer je izveden u Narodnom pozorištu i hvala im stvarno na tome jer su nam izašli u susret, dan salu. Ono što je bilo zanimljivo je to da je grupa žena diplomata odvojila neka sredstva po projektima. Znači, mi smo poslali projekat i oni su, u tom smislu su odvojeno sredstva, ne da nam je neko ovako poklonio. Jasno. Ali da se u 4 grada u Srbiji održe radionice sa ženama 50+, sjajno. I da se žene priključe našoj predstavi. Aha, postojeće i veće. Znači... Postojeće, tako je. I Marko i ja odemo u Zrenjanin, Marko, Marina i ja odemo, to nam je bila prva destinacija, odemo u Zrenjanin 2020. pred 8. marta.
tu se prijavilo, ne znam, koliko je, 6-7 žena, recimo, da je bilo, koje su imale potrebu da ishvatile o čemu se radi. Jer nerado to žene rade, znaš, se eksponiraju na taj način, pogotovo ne plesno, pogotovo ne pred, ono, nepoznatima pred publikom. I ono, pola pa njihove sredine, mislim, znaš, da, tako. Da, da. I, odradili smo radionice i već ustanovili segmente gde u predstavu možemo da ih uključimo, a da to ne poremeti apsolutno igru, ništa. Da, tako znači, da... nije bio uslov da su se bavile plezom? Ne, naprotiv, nijedna od njih se nije bavila. To, znači, samo volja je bila potrebna, želje, otvorenost, i da, to da, je utopija. Tako je. Znači, sve je to. Yes. I, i onda dođe ona glupa korona. Uspeli smo još u Užicu, naredni jeseni, da to uradimo sa Užičankama. I kako da opravdamo sad i dalje i ta sredstva i to sve, napravimo još dve radionice u Beogradu. Mm-hmm. I se prijavilo dosta žena. I onda iz tog buketa ženskog odvojilo se njih nekoliko, koje su žele da nastavimo da radimo. Mm-hmm. Tako je nastala predstava o odustajanju, koju smo prošle godine premijerno izdali. Znači, nas 8 žena na sceni. Mm-hmm. Onako, jedna... mislim, to treba doživjeti, to čak ne mogu ni da prepričam. Onako, treba doživjeti i gledanjem same predstave, a treba doživjeti i učešćem u radionicama koje Marko vodi. A jeste, to je isto u Narodnom pozorištu odigrano? U Narodnom je bila premijera. Premijera, da. Jeste koliko puta igrali? Ne, tada, samo premijerno. Pa malo je, viš kako te žene sve rade... Različite, tako je, ne možeš da uklopiš sve. I ne možemo da uklopimo s vremenom. I, znači, ono treba naći gde da se igra. To je 8 žena na sceni koje imaju različite rekvizite, na kraju igramo s nekim platnima i tako. Da. Marko ima malo drugačiju koncepciju nego kad smo strune radili. Ali isto je sjajno. Onako, da, taj proces rada je neprocenjiv. Yes. I to kopanje po sebi. I kad je bilo, znaš, ono pitanje zašto, dakle mi uopšte ideja, mislim, da krenem, da iniciram uopšte takvu stvar. Prva misla mi je bila podrazumevanje. Ne znam kako stoji stvar sa muškarcima, ali žene u nekom trenutku počne da se, baš počne da se podrazumeva samoj sebi. Znaš, to nije dobro nikako. Znaš, ti gledaš da iz toga, kako da udahneš, šta bi drugo mogao da dodaš u svoj život da shvatiš da si živ. Mm-hmm. Znaš, nije to da deca otišla, deca velika. Da, život ide dalje. Život ide dalje, a ti si negde. Nije sad, to nema veze sad da li imaš partnera ili ne. Ne, jasno, jasno. Govorim samo o ovom unutra. Znaš. Da li si ga nečim napunio da možeš da teraš dalje. Ja moram da ti ispričam samo jedan delić, pa možda će cijela ova priča moja onako biti jasnija. Klinci mali, mi idemo... A to su bila divna vremena, imali smo kombi putnički. Mm-hmm. Ne samo da se putuje negde, poput trpom decu. Znaš, ono na zadnje sedište, malo krpica, idemo negde. Sjajno. E, to jednom negde je bilo u Mađarskoj, idemo u Budimpeštu. I odemo u Budimpeštu i sad, taj jedini koji smo tako na bum, niti smo rezervisali, niti šta, gde smo našli hotel Vaci. Znači, najskuplja moguća ulica. Mislim, ajde, jednu noć smo pregurili, naš nema veze, da, bit ćemo. I hoćemo se jedna noć i sutra da malo se još prošličkamo i vraćamo se kući. Da. Ja vidim nekog Arlekina u nekom od onih njihovih galerija. Jo, kao prele. Mm-hmm. Lutka ili slika? Lutka, keramička. Aha, lutka. Keramička. To toliko neobična. Ja zabičila, hoću to i da se neću da se vratim, neću kući, dok mi ne kupe. I uzim ja, kupim ja tu lutku i dođem u kući. Opačim ja to na zidi, sad prolaze meseci, nije ni važno. Vam ručak. Znači, klinci su možda pošli u školu, ne možda, nego jesu pošli u školu. To je možda ili bio vikend, ili bio neki delić raspusta, ne znam. Nešto su me svi strašno iznervirali. Su troje.
A ja postavila sve i se slučaj da stavim i ono, lonac, da stavim ručak na sred stola. I toliko nešto, ne znam, uopšte ne znam koji je povod. Ja sam toliko pobesnela, zgrabim ono lutko sa zida i bacim je. Polonaš se. I izađem iz kuće. I dok sam se smirila, ja obišla par krugova. Vraćam se kući. Jana, evo i danas, čuva glavu. Glava je ostala netaknuta. A znaš šta je ona njima rekla? Ima dvojici, znači tati i bati. Mama nije dugo igrala. Ventilifa. Znači, tako da, eto, to bi izbilo bilo objašnjenje negde ove moje priče. Mislim, ta ljubav moja prema pokretu, prema igri, prema plesu, prema telu. Uh-huh. Znaš, ono, poštovanje. Sputana si, sputana si. Moraš da poštuješ svoje telo. Uh-huh. Znaš, da ga, ne samo da ga sluškuješ, nego da ga baš poštuješ. I se odjedno tog poštovanja nema, nestalo je, jer si se zarobio mnogim drugim stvarima. Da, i onda ti okovi te prosto guraju unutra i ne možeš da se iskažeš, ne možeš da dišeš, to je prosto samo to. A pomenula si Adamovo rebro, a rekla si zbog čega se to dogodilo, pa nisi se viđala sa... Da. Jel, mislim, ako ne želiš, ako je teško, mada pisala si, napisala nema razloga. Napisala sam ga. Napisala sam ga i... A napisala sam ga jer sam bila ljuta. Mm-hmm. Kad je otišlo u etar sve ovo što se događalo sa profesorom glume i njegovim studijom i glumicom. Aha. I onda kad su krenuli raznorazne priče vezane za to, pa svako ima neko svoje mišljenje, pa svako je pametan, pa znaš ono. Naročito po društvenim mrežama. Ja sam Fejsa i eto malo Instagrama na koji redko odem. Niti znam da koristim, niti imam bilo što drugo. Ali po Fejsu to je toliko bilo ljutih žena koje su svašta sebi dozvoljavali da kažu. Jedno od pitanja koje me naročito iritiralo je bilo šta je čekalo do sada. Pa vidiš, ja sam prošla kroz to jedno iskustvo, loše, kad sam imala 23 godine. Ajde, čik da me pita neko. Da. Šta sam čekala ovoliko godina da sve to stavim na papir? Mm. Jer tad nisam mogla da kažem niko. Da. Adamovo rebro je iz toga nastalo. Znaš, jedna višnjina, istinita priča, ogrnuta u nešto, jer ja volim fikciju, ja u svemu moram da imam nešto što je fikcija. Prosto ta neka bajkovist, ta bajka koja me negde, kako sam krenula da čitam, vodi, i ja moram da li će to biti izmišljeni lik ili neki događaj koji je potpuno van normalnosti, van svega, ne znam. Ali, i Adamovo rebro je u tom smislu nastalo. Nova poetika je prepoznala rukopis, objavila knjigu, moja drugarica Stanislava, koju iz ove priče, koja je zahvaljujući strunama postala ponovo, kako ona kaže, vidljiva. Nas dve krenemo u jednu avanturu, jedno slatko putovanje po Srbiji, obiđemo 12 gradova u promociji rebra. Znači, 12 gradova u bibliotekama, 12 gradova smo bili. Ja bih sad mogla da napišem novu knjigu o reakcijama žena koje su bile u publici i slušale. Znaš, jedna žena, to pamtim, recimo, mi pitala da li je to što sam stavila na papir bilo katarzično. Pa nije u mom slučaju, naprotiv. Čak mislim da mi je te neke stare strahove malo, za koje sam mislila da ih nemam više, otvorilo ponovo. Mislim da mi treba ponovno neko, znaš, ne, neki reset ponovni, ali dobro, nemam problem sa tim, jer znaš, neko bi rekao idealista, nisam, brate, autopista jesam. Tako da, eto, Adamovo rebro je
počelo svoj put, negde završilo svoj put, mislim završilo u tom smislu, napravilo ovo. I drago mi je što je napisano, što stoji kao... neki ljudi nisu, neki meni bliski ljudi nisu mogli da... Da pročitaju. Da. Mm-hmm. Ali... Pa dobro. To je... Da. Ok. Da. Šta si sledeći napisala? Da, ovo sam smešnog čoveka... Sam smešnog čoveka je takođe jedna predstava koja je premijerno izvedena prošle godine u ta drugarica jedina koja je ostala da se bavi da se bavi baletom i na svoj studio htela je prosto da ispriča priču, eto tu u potekstu stoji zatvorenosti i bukvalno fizičkog zatvora u kome svako od nas živi i kako pokušavamo da ga oplemenimo. Da. Čime pokušavamo da ga oplemenimo? Bismo mogli da možda jednog dana te rešetke, jel? Mm-hmm. Ili da ih lakše zamaskiramo. Šta god. Da, to mi je jako privuklo pažnju u onome što si mi poslala, baš to objašnjenje, što kažeš, taj unutrašnji zatvor. Da. Neverovatno koliko smo fleksibilni i prilagodljivi na taj zatvor. I koliko je mnogo ljudi, kako mnogo ljudi lako pristane na to. Ja ne isključujem sebe iz toga. Znači, mnogo je manji procenat ljudi koji će se boriti protiv toga i koji će pokušati nešto da nažalost, da urade, da se izbave, ili da izbave svoju okolinu, ili društvo, ili porodicu, nego obratno. Mislim, to je ta distopija koja nas okružuje i koja, eto, koju mi moramo da maskiramo da bi ona bila našminkana i da bi bila prihvatljiva za naše bivstvovanje ovde. I verovatno je ono što je najtužnije kada budemo došli pred kraj, jeli, gde ćemo reći, a zašto nisam to tad uradio? Mislim, ono, to je ono što ja sad govorim, ono što deca ne mogu sad da shvate, kad ti kažeš, ti nećeš da prihvatiš moj savet, znači ja ranije kad ne prihvatim savet, dobijem batine, jeli, znači to je tako bilo, pa onda ako nećeš, onda ćeš od straha. Da. Ali mi ne posežemo za tim, i onda sad kao pokušavaš, ajde verbalno, da objasniš, međutim to ne doseže do mozga i sve. Apropo, samo ti kažem, Jana Mala upisuje sad peti osnovne i upisuje prvi baletski. Znači sad ona, a Mala, mislim inače tako, sitna. Malo je niža od mene, sitne, znaš i tako. idemo ulicom, jela niža. Mama, kad završim taj tvoj balet, mogu da otvorim kafanu i da sve bude 30 dinara? Može. Da. Znaš, hoću, poslušat ću te, da. Ali ipak da bude po mom na kraju. Ali mnogo znači hoću, poslušat ću te. Da. A ne, neću poslušati iz hira, ovako bar, znaš, da. Postoji ta doza razumevanja, znaš. To. Dobro, kakvi su ti dalji planovi? Jel imaš nešto dalje što se pisanja tiče? A, imam. Evo, prošle godine to isto bilo ovo iznenađenje. Napisala sam Dve zime, roman za decu uzrasta od 11 do 14 godina, i poslala rukopis na konkurs izdavačke kuće Klet i knjiga dobila drugu nagradu. Mm-hmm. I tu sam baš onako bila iznenađena, iznenađena, srećna i sve. Otišla u oktobru, je bila da dobila diploma i tako, ali šta me još više usrećilo, kad sam videla decu iz jedne škole u Gornjem Milanovcu, da za kraj godine drže tu knjigu, znaš, to su neke... A čekaj, znači, dobila si nagradu, knjiga je izdata, knjiga je izdata, može da se nabavi, da se kupi. E sad, moram nešto da te pitam, to je sad moje lično interesovanje. Kako pišeš za taj uzrast? Kada pišeš? Sad te ja pitam kao glumac, kada traži
lik. Uh-huh. Ali delimično pitam kao neko ko voli isto da piskara, ali ne mogu da sebi da otključam to, odnosno, kako se postaviš kada pišeš za neki uzrast? Evo, sad ću ti reći, zato što možda to i nije neki kliše po kome se inače pišu priče za decu. Mm-hmm. Ja vođena ovim dramskim tekstovima koje sam za decu pisala, dobro. Koji totalno iskaču iz i vremena, i prostora, i pogotovo iz ciljne grupe. Znači, to su apsolutno tekstovi za odrasle. Znači, ja u priči o Rusiji tema mi je rasna tolerancija. Znači, prema jednoj romskoj devojčici. Romska devojčica i kneginja koje su najbolje drugarice. I šta se onda tu dogodi? Znači, priča o Meksiku potpuno luda. Znači, svi su mali. To je, i cela predstava je u stihu. Svi su mali, imam Don Juan de Paca. Don Juan de Paco koji mnogo voli pivo mlako. Sve su mali, sem tri čarobnice koje su velike i ne mogu se udaju nikako. I one odlaze u Srbiju gde nalaze bađe i to završavaju. Sumano to, razumeš? Ja, hvala tim roditeljima koji su mi verovali. Razumeš da decama... Da, pišem Španiju, znači Virđina... 200%. Mm-hmm. Mislim, majka koja rađa 12. devojčicu, kraljica, i kralj je rekao da će završiti na giljotini ako bude rodila još jedno žensko dete. Razumiješ, jer nema. I ona sve vreme maskira svoju devojčicu, skuplja je kosu, tako dok devojčica ne postaje glavni ono toreador. I u jednom prilikom, ona u tom da se preslače, ona je pustila kosu i vidi je. Mislim, kao ti kažem, potpuno, znači ja ne mogu da pišem u klišeu. Jednostavno, moj mozak valjda tako ne funkcioniše. Dobro, u stvari... Tako i za decu, ovo sad kad sam pisala, pošla sam od sebe. Polazim uvek od sebe. Od sebe, ne od sebe sa 14, nego od sebe sada. Da, ali sa razumevanjem onoga što si prolazila, jer pretpostavljam da upravo ovo što si rekla, sve to što si pisala tokom svojih tih studija, odnosno dešavanja u školicama, to te je malo formiralo, je li tako, da razmišljaš u tom smeru i za taj uzrast, na neki način, je li tako? Možda čak i nesvesno. Potpuno sam i mojšla uzrast. Nisi razmišljala o tome? Ne. Da. Ne. I, recimo, konkretno, Dve zime je priča o devojčici koja je tinejdžerka, koja po kazni, jer je loše ocene imala na polugodištu, roditelji je ne vode na skijanje, nego je šalju kod bake. I opasna je zima. Mislim, baka je jedna mudrica, neko, koja je sve jasna u životu. Mislim, i po načinu na koji baka priča sa njom, ti vidiš da je sve jasno. Mala je sve vreme na telefonu, naravno, ljuta je na sve, ljuta na svet je ljuta, dok ne počne toliko da pada sneg, da ono, malo te ne zadrpa, da. Nema struje. I nema telefona. Nema ničega. Baki šporet, bundeva i šporet, ta pečena, sveća koju pali i sneg. Moj glavni lik, u glavni, pored njih dve, je bleda sneg. A bleda senka, ja sam mogu plaće. Viš kako ja nisam normalna. Ja sam mogu da plaće. Dobro, slobodno. Bleda senka, baka njoj počinje da priča priču. I jer mala, znaš, ono, gledate senke i baka počinje da priča priču u kojoj postoji bleda senka koja je došla u jednu porodicu gde je počela da nestaje ljubav. Sve se manje viđaju, sve se manje razumeju, sve manje kapiraju jedni drugi. Nastavljamo mi, da. Ona se javila, ali da. Rekao sam joj da bude tiša. Nema veze. Mi nastavljamo, ona će. I šta se događa? Znači, baka počinje njoj da priča priču i na kraju mala pita, pa dobro, jesu se razveli?
Bože, ne, dobili su tebe. Ja. Zajedno su ponovo. Da. A usput gleda Senka, smišlja što da radi, kako da spasi porodicu. Aha. I uzima dnevnik koji je njihovo dete pisalo, njihov sin. Mm-hmm. Dnevnik u kome je klinac očajan. Mm-hmm. A oni ne primećuju da je očajan. Mm-hmm. I stavlja u torbu roditelji. Znači, da, mislim, da. Mora da postoji neki fiktivni lik. Mm-hmm. Ova sad, ova posljednji rukopis koji sam napisala, zove se Suze su zbog Luka. Mm-hmm. To bi bio isti otprilike, daj da kažem, uzrast. I opet imam fikciju, imam hrast. Mm-hmm. Ovde je pa light motiv očuvanje prirode. Mm-hmm. Drveta. Da. Znaš, ja strašnu tugu imam kad vidim da drvo nestane, da je drvo usječeno. Da, da. Ja oporavljam se danima, mm. jer sam nemoćna. Ne mogu da stanem pa da seče i mene, mislim, jel? Da. Ne znam kako da ga odbavim. Jer to rade na najperfidnije i najogavnije način. Uh-huh. Tako da, nemam u tom smislu savjet. Imam samo savjet, idi... Znaš, pišeš, iskreno i sebe i to... Iskreno i sebe. Da. Čak neki događaj koji je tebe vezao za sadašnji događaj. Mm-hmm. Koji bi mogao da prepričaš, a da taj događaj ima poruku koju će ono da slaviti. Jasno, jasno, jasno. Pričali smo o utopiji, pričali smo eto i o pisanju i o svemu. Da li si razmišljala kroz sve... Šta bi moglo, možda na nekom primeru, da se uradi, a da ovo društvo bude bolje? Da li me razumeš, da ne ponavljam? Razumem te, ovaj, i toliko sam nesrećen, znaš, što ne mogu da dam odgovor koji bi i mene zadovoljio. Ne mogu da ga dam zato što su se ljudi jako promenili. Mm-hmm. Zato što je stopa tolerancije ne postoji. Mislim, stopa, nema je. Zato što su devalvirane potpuno reči. Kad čujem empatija, kad čujem demokratija, kad čujem... sve toliko negde ispod nivoa. Da jer nema pojedinca. Znaš, nema pojedinca koji želi da radi na sebi, a uz rad na sebi, da radi na toj mikrookolini, mm-hmm. koja je prinuđen, jel, da obitava, pa ta mikrookolina može i da prihvati nešto od njega. Ljudi su obezvoljeni. Da. Znaš, ja nemam volju sada da nekog ubeđujem da je ovo sve što se događa jezi i da nikad u ovakvoj situaciji kao društvo nismo bili. Mm-hmm. Taj stepen svega, neću sad da zvučim kao speaker sa TV-a, ali me dovodi do besa. I zato ova dva meseca sela kako da izleče. Samo beg odavde. Da. Koliko sam se nekad radovala, znaš ono, kad vidim Avalu, kad se vraćam od nekoga. Da, to Avala, i meni bila. Sad vidim Avalu, plače mi se. Da, da. Ima li nešto što te nisam pitao, a o čemu si htela da popričam? Možda koji broj cipela nas? Šalim se, ja mislim da smo puno toga pomenuli. Puno toga pomenuli, da. Dobro. Branka, mnogo ti hvala još jednom što si izdvojila vreme. Hvala tebi što si mislio da će biti ono, dobro, ajde probamo. Da. Pa ne, ali imam... pored svega, mislim da nekada, eto, i nekada moj osjećaj ispoštujem. I mislim, opet, ja se držim sebe, da je ispravan osjećaj. I to jeste razlog zašto sam te pozvao i zašto sam hteo da čujem tvoju priču. Ovaj, tako da nadam se da si se ugodno osjećala. Ma jesam, uživala i potpuno mi je ono sve bilo... kao da smo sedeli napolje, sve su. Da. Moram samo da kažem da mi je jako drago što sam vas svo petoro znala. A da, to je sad neka priča koju
ne znam, publika, ali možemo da pomenemo, tako je, da... Jako, jako mi je drago, provela sam jedno, posle duže vremena, jedno sjajno, kvalitetno, onako slatko popodne. Dobro, ja se nadam da će, ja se nadam da će to da se pretvori u više popodneva kroz ozbiljnije probe. Ma okej, šta god, ali je meni bilo zanimljivo uopšte ono, susret sa nekim novim... Dobro, nova energija, svakako, to si ti kod nas izazvala isto. Na kraju krajeva to jeste razlog, za, tako se i meni stvorila ideja, jeli, posle druženja. Ovaj, tako da, nadam se da će se nastaviti saradnja i druženje. Ja ti želim uspeha i dalje u pisanju i u ostvarivanju i prepoznavanju novih talenata i darova kod sebe. Da, zato što, šta, godine su samo ono što... I ja tako mislim. Da, uvek su najbolje one u kojima se nalazimo. Ali volim da duvam svećice i volim rođendane. Da, i čekam da. Svoj jedno i opa, sjajno, nema veze. Sjajno. 60 da. Koji, nebitno. Da. Vidi, sada je, sad kad snimamo, znači, može se desiti da ti bude... Mogu sad da kažem srećan skorašnji rođendan, da, zato što hvala. Će možda ovo možda biti tada. Posle rođendana ili tada, da. Ali ovaj, želim ti sve najbolje i da se družimo, da uživaš hvala u svemu. Hvala Nikola, ja tebi želim da pišeš. Pa, želim ti da nadam, da samo opustiš to da pišeš. Biće. Pisanje jeste lek. Jeste, da. Da. Leči. Leči. Da. Hvala ti još jednom, vidimo tebi. Se. Ćao. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast.